sasvim male dece, nećemo štetno da utičemo na njih. Kazaćemo jedan pedagoški stih. Trava može biti štetna ako nije kvalitetna. Oh, Riblja čorba sprema novi 20. album, a mladi perspektivni srpski pesnik Borisa Đorđević izdao 10. knjigu koja može da se kupi kod ovog Miće ovde. Sad ću ja da vam pročitam, Mićo mahni ljudima te vidi. Evo tu je sa strane jednu ljubavnu pesmu iz te knjige. S drveta me seretica, to je, kažu, dobar znak, možda moja verenica najzad hoće sa mnom brak. S drveta me posratica, 100% ja sklapam brak, i govno je poslastica kad s očiju skineš mrak. Mnogo sere. Smrad se širi vrlo jak. Buduća će veš da pere kad stupimo mi u brak. Ova tica prolivima doguše sam u govnima. Da me vidi došla mala i odmah je povraćala. Kao munja je utekla. Sada ne znam nija čak jer mi ništa nije rekla da li sa mnom hoće brak. Za ticu što ima sračku, kupio sam jednu pračku.